može. Jednostavno ne može bude. Znači zakon to ne dozvolja i nadležan. A mi se bavimo time. Mačko, brate. Svi mi lepo mačko. Snimi kako je. Nemoj, šta je sada skidaš? Nemoj. Šta je skidaš sada? Šta je skidaš? Nemoj da snimaš u mom dvorištu, kad bude napolje onda. Vezali ste mačku da ne može da se okrene. Mačku ste vezali. Vama to normalno, ljudi. Je li vama to normalno? Normalno je zato što ja imam razlog što sam da prevezam. Mačka ne može da bude na kanapu. I to je Amir. Jasno. A dobra, izađe mi kao služi. Evo, ja ti kažem. Izađe mi kao. Ajde, pozvuči u svoj dvorišu, izađe mi kao služi.